Radio Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2. 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. O tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja to pišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Ponovo dobroveče, poštovani slušalci. Slušate večeras emisiju Gnev Srbije, nešto skraćeno zbog ovog razgovora. Emisiju iz kulture, no pre nego što pređem na priču o kulturi i iz kulture, poruke koje su stigle, umeđu vremenu Mile kaže, ja bih želeo se priključim. Mile, svakako ćete svi čuti za to kad bude interesantno. Marija kaže, možda udruživanje tipa kibuca. Zoran pominje gradove, a možda je sa više aspekata pametnije ići baš od ruralnijih terena, naseliti ih, vratiti nekako u život. To sigurno. Od naseljavanja gradova nema ništa, već su naseljeni. I nije dalo rezultate. Dejan kaže, u okolini Svrljiga postoji visoravan koji je idealna za početnike u motornom paraglajdingu, koliko je potreban takav teren. Meni isključivo zbog toga treba, ja mnogo volim paraglajding, sa svojih 120 kila vjerojatno bi zabol livadu prvi put, ono kad bi poleteo. Ali ajde, Bojan kaže, ideja mi se sviđa, konačno neko organizovanje, učestvujem u predlogu i predlog pored Rtnja podržavam. Neša kaže, mi učestvujemo, ja i supruga svojim radom, javite nam, vrlo rado. Slavica kaže, pozdrav i pohvala je za ideje, slušam vas i pridružujem se projektu i kao kako i što obaveštajte nas, tu smo u Snagu naroda, blagodarim. Meni se sama ideja odmah, kažem, veoma dopala na prvu loptu, s tim što modusi te priče moraju se kvalitetno urade, jer Srbi smo. Uvek će se neko osjećati oštećenim ako se pravila igre unapred ne znaju dobro. Mi smo takvi ljudi, lako se naljutimo, lako se uredimo, osetljivi smo. Tako da, ali ova ideja je izuzetna. Zamislite kad bismo imali neko imanjce negde, ako slušalci Snage radija, imali neko imanje negde, pa ko kad stigne, leti, zimi, kad neko stigne, uvijek ima neki svoj sobičak gde može se zgura tamo da provodi vreme. E, u društvu, naravno. Pozdrav, kaže Jugalinjo, posle 100 godina. Kako si mi, nisam te čuo dugo, dobra i zanimljiva večerašnja emisija i zanimljiv gost sa zaista dobrim i lepim idejama koje treba podržati. Ja šta? O čemu ćemo večeras pričati? Ajde napravim jedan mali uvod. Kad sam imao nekih, mati mi je bila bibliotekarka i tako sam dobar deo vremena provodio u biblioteci. Upoznavao vrlo zanimljive, ja sam tad bio klinac, bežao iz vojne gimnazije u biblioteku da čitam, volao sam knjige. I tamo upoznajem momke koji imaju 25-6 godina, studenti 22-3, svi stariji od mene od 5 do 10 godina i za moje tadašnje pojmove neobično inteligentni. Jeli, šta dete od 16-17 godina, kako može da doživi nekog od 25? Mali bog. Slušam njihove priče i oni mi malo pomalo otvaraju literaturu. Naravno, u srednjoj školi svi smo taoci obavezne lektire i malo šta preko toga uspevamo da čitamo. Ja sam i uspevao, ali uvek je bolje kad te neko, kako mi kažemo, ono usmeri, kad ti neko da smer šta treba čitaš i šta je dobro. Znate, kad uđete u biblioteku, to je 20-30-40.000 naslova, pa sad ti nabodi šta od toga valja, šta ne valja. I počnu polako da me savjetuju ti momci Vlada,
Dragoslav, Mića, Ljuba, svih, sećam ih se sviju, što kaže, odlično ih se sećam. Ne znam šta se danas dešava sa njima, sem sa dvojicom, sa ostalima, ne znam šta se dešava i šta se desilo u životu, ali Neša, Orson, mnogo je tu bilo divnih momaka, divnih ljudi. I malo po malo mi otkrivaju neke naše onako pisce, a odmah da kažem da u ono vreme kad sam bio mlad, nešto naši pisci nisu bili na ceni. Svi su voleli strane pisce. A to kako se voli kod Srba? Pa to ide tako, dve godine u modi neko, dve, tri godine u modi pisac, pa se promeni. U tom trenutku je bio Hese, kao, jao, jesi čitao Hese, pa ono je čista filozofija, on sve filozofi šetaju ulicama. Onda prođe neko vreme, jao, ovaj Marquez, kako piše i tako. Sve je bilo što je strano, bilo je lepo, otprilike koji danas. I meni ovi momci počnu da otkrivaju neke naše pisce za koje ja tada, ako sam znao po čuvenju, a nisam čitao, Danila Kiša, Dragoslava Mihajlovića, za koga i danas smatram da je najveći živi srpski pisac, Dobricu Ćosića, Tišmu, Antonija Isakovića, ja počinjem sve do Slobu Selenića, počinjem sve to da čitam nekako Mešu Selimovića, koga iznad svega uvažavam, genije. Naravno, Andrića sam već imao kroz lektiru Crnjanskog, to mi nije bila novina. I naletim na knjigu Kako pokojiti vampira. Već sam je pominjao par puta. Knjiga koja me onako impresionira, ostaje na mene veoma snažan utisak. Borislav Pekić. Godinama sam ja čitao njegove knjige, da se nikad nisam zainteresuo ko je taj čovek, kakva mu je biografija. Mlad, znam, ja sam bio mlad, pa me baš briga i bilo. Čitaš onako, što kaže, živi život. I čitajući njegove knjige, ja pre svega ono što se vidi na prvu loptu kod Borislava Pekića jeste da je to jedan nadmoćan um. Čovjek koji ima jednu ovako izrazitu inteligenciju, mislim da bi bio jednako dobar lekar, jednako dobar inženjer, kao što je bio i dobar pisac. Dakle, jedan nadmoćan um. Nema on onaj nerv pisca kao Crnjanski. Borislav Pekić je mogao da bude sve u životu, Crnjanski je mogao da bude samo pisac. To je tako prosto. Nema tu vrstu nerva. Na kraju kraja, skoro da niko i nema tu vrstu kao nerva kao Crnjanski, ali Borislav Pekić piše jednim stilom koji nije za običnog čitaoca, za prosečnog čitaoca, jer je erudita. Pa u svojim knjigama navodi neke, kako čitate Vreme čuda, morate znati Bibliju. Inače mi je knjiga potpuno nejasna, Vreme čuda vam ostaje potpuno nejasno ako niste čitali Bibliju, čak ne čitali, nego dobro znali. Ne vredi čitati Novi Jerusalim ako niste poznavali staljinizam, ako niste poznavali te stvari, džabe čitate, ne razumete o čemu se radi. I malo pomalo ja otkrivam Borislava Pekića, ali počnemo od knjige Kako upokojiti vampira. I kažem, knjiga me duboko impresionira. Ali pre nego što krenemo u sad to prepričavanje knjiga, zapravo ne mislim mnogo ni da ih prepričavam, nego prosto da uvedem malo biografiju Borislava Pekića. Borislav Pekić je rođen u Podgorici 4. februara 1930. godine. Otac mu je bio, ako me pamćenje služi, dakle nisam spremao mnogo ovu emisiju, ako me pamćenje služi, otac mu je bio neka vrsta ministra policije u Zetskoj Banovini, ako je ta funkcija kao ministarska bila, nije bila ministarska, zvalo se nekako drugačije, ali recimo šef policije za Zetsku Banovinu između dva svetska rata. Svakako spada u velike srpske pisce, grdne nagrade izdobijao, 300 čuda, sve to manje važno. Nagrade često ne dobiju oni koji treba da dobiju, a često dobiju oni koji ne treba da dobiju, nisu nagrade presek nečijeg životnog dela i rada. Crnjanski, recimo, za života je bio preveden samo na ruski i mađarski jezik, a bio je veći pisac od onih koji su prevođeni na 30 jezika. Dakle, neke spoljne okolnosti su one na koje se uticati ne može. Možete budete kakav god hoćete genije, možete budete Mileva Einsteina, ako imate nekog Einsteina u kući, onda džabe ste genije, onda je on genije, i to tako ide. Dakle, život mora malo te pogleda Bog i na to se svodi cela priča. Otac Borislava Pekića se zvao Vojislav i bio je, kao što rekao, visoki državni činovnik, policajac. Tako da su živeli putujući po... U ono vreme su činovnici dobijali raspored
nisu mogli da žive gde hoće, nego gde dobiju službu, pa su do 41. živeli u Starom i Novom Bečeju, Mrkonjić gradu, Kninu i Cetinju. Početkom Drugog svetskog rata njihovu porodicu su okupacione vlasti proterale iz Cetinja za Srbiju i njegova porodica se nastanila u Bavaništu u Južnom Banatu, a 45. se odselila u Beograd. Po preseljenju u Beograd, Borislav Pekić je obrazovanje nastavio u Trećoj muškoj gimnaziji, gde je maturirao 48. godine. Ubrzo posle toga je bio uhapšen, jer je bio član ilegalne studentsko-gimnazijske organizacije koja se zvala Savez demokratske omladine Jugoslavije. Ovo ćemo dobro zapamtiti. Samo po sebi ova poslednja reč je jedino važna, Savez demokratske omladine Jugoslavije. Uhapšen je 7. novembra 1948. i 1949. u maju mesecu je osuđen po zakonu o krivičnim delima protiv naroda i države na prvostepenom okružnom sudu na 10 godina, a potom mu je na Vrhovnom sudu Narodne republike Srbije 26. juna 1949. kazna povećana na 15 godina sa prisilnim radom i izvesnim brojem godina gubitka građanskih prava nakon izdržane kazne. Pomilovan je posle otprilike 4,5 godine izdržavanja kazne. Čitav njegov život će se provlačiti ta priča o demokratiji. U brojnim intervjuima koje je dao, vazda je pričao o demokratiji, vazda je pričao o svemu tome. Naravno, svi smo skloni da ono što nam se u mladosti dešavalo, ona svoja prva uverenja, stavove i tako dalje, nosimo do kraja života, pa makar i kad ih kritikujemo u sebi, i dalje nosimo tu firmu. Borislav Pekić je spadao u te popravljače demokratije. Pa je tako postao i osnivač, jedan od osnivača demokratske stranke u ono vreme kad je počelo više stranačije u Srbiji. Nije se nikada oslobodio demokratije, bio je uvereni antikomunista, zašto je, za razliku od mnogih drugih, imao odličan razlog i odličan izgovor. Međutim, demokratije se nije oslobodio. Vrlo često pomislim šta bi danas rekao Borislav Pekić kad bi video i demokratsku stranku i kad bi video više stranačije u Srbiji danas. To je dobro pitanje i za mnoge druge koji su bili taoci u to vreme. Često pomislim na mog dedu i na pokojnog Leku Kitanovića, naše komšiju jednog od 1300 kaplara, i na Lolu, mog komšiju, koji isto tako to bio mali antikomarka, advokat, antikomunistički kružok koji se okupljao to tu po našim kućama 60. godine i početkom 70. I stvarno se pitam šta bi danas rekli kad bi videli ovu i ovakvu Srbiju u kojoj je vraćena demokratija, vraćeno više strana, čije je sloboda za sve i tako dalje. Mislim da ne bi bili veoma zadovoljni. Za mog redu sam siguran, a za ove druge ne znam. Tako i Borislav Pekić, ko zna šta bi danas rekao da vidi ovu muku koju vidi. Dakle, studirao je docnije po izlasku iz zatvora, studirao je eksperimentalnu psihologiju na Filozofskom fakultetu u Beogradu od 54. do 58. godine i 58. godine se oženio inženjerkom arhitekture Ljiljanom Glišić, sestričinom doktora Milana Stojadinovića, koji je bio, sećate se, predsjednik vlade između 35. i 39. godine, i godinu dana kasnije rodila se ćerka Aleksandra. 59. godine je također napisao svoj prvi roman od preko 20 originalnih filmskih scenarija, za velike filmske kuće tadašnje Jugoslavije, među kojima i Dan 14. koje je predstavio Jugoslaviju na Kanskom festivalu 61. godine. Danas mladim ljudima objašnjavati sklop stvari onog doba je besmisleno. Današnja deca ne bi razumela da je neko ko je 53. izašao iz zatvora kao narodni neprijatelj, 61. bio scenarista za film koji je u Kanu bio predstavljao Jugoslaviju. To se danas ne može razumeti. To je vrlo čudno, više struko čudno, dakle ne čudno samo s jedne strane, nego kako god okreneš je uvrnuto, ali ide kako ide. Radio je mnogo. Njegova žena, koja vrlo pedantno i danas vodi stranicu na internetu koja se zove Borislav Pekić, je li? Jedna vrlo pedantno i temeljno vodi tu stranicu, ima se šta i pročitati, više na engleskom, doduše na srpskom, ali dobro. Govori da on svaki roman, sve što je pisao, prekucavao najmanje 3 puta. Na mašini pisaću, naravno, tad nije bilo kompjutera.
da je ozbiljno radio. I to se vidi na njegovim knjigama. Na njegovim knjigama se vidi jedno pregnuće, jedan ozbiljan rad. Na tome rečenica je upeglana, misao je pre svega upeglana. Rečenice su veoma dugačke, sa puno nekih apozicija i vrlo često i nekih oblika inverzije u rečima, arhaičnog jednog govora. Međutim, ono kako piše i kako razmišlja pre svega Borislav Pekić ga čini jedinstvenim u našoj literaturi. Ne verujem da bi iko drugi mogao da ponovi taj sklop razmišljanja. O tome, evo da pokušam da vam predstavim samo kroz jednu od knjiga Borislava Pekića, Kako upokojiti vampira, roman, koji se tiče okupacije, ja mislim da se odnosi na Dubrovnik, ali nije ni važno sa ove distance, možda sam i zaboravio, možda i Split, ali mislim da je Dubrovnik u pitanju, tokom Drugog svetskog rata, gde dolazi Gestapo, pukovnik Steinbrecher i kapetan Rutkovski koji vode tu Gestapo i hapse čoveka koji je prošao pored zgrade Gestapoa i pored nemačke zastave i nije je pozdravio, a nije pozdravio zato što je u ruci jednoj držao ceger, sa pijace išao, u drugoj je držao kišobran, padao je kiša, pa nije imao slobodnu ruku da pozdravi. Ceo roman je u stvari priča o istražnom postupku, o tome kako policija gleda na život. I Borislav Pekić kroz sva poglavlja, dakle svako poglavlje u kome pukovnik Steinbrecher obrazlaže novu istražnu metodu kapetanu Rutkovskom, zapravo jeste priča uvek dokaz, dakle policijski dokaz iz sa stanovišta neke filozofske škole. Bilo skolastičke, racionalističke, idealističke, svaka, uvek je ista priča, uvek je isti dokazni postupak, ali se kroz različite filozofske pravce provlači. Što je jedinstveno u našoj literaturi? Neko ko je veliki erudita, samo veliki erudita može tako da šeta priču iz jednog u drugi filozofski pravac, ali ono što je još i važnije u celoj toj priči, i savjetujem svakome da je pročita, jer knjiga je apsolutno pokazala psihologiju policije na način na koji to nikad niko nije uradio. I svako ko danas ima neku predstavu o tome da je policija narod ili da je policija ovako i onako, savršeno je predstavljena priča o policiji, jer taj pukovnik Steinbrecher, pukovnik Gestapo, inače i pre rata je li bio negde policajac i sprovodi te metode. Dakle, knjiga nema nikakve brutalnosti, nema tu nekog batinanja, mučenja i tako dalje, kao kod Dobrice Ćosića. Sasvim je druga priča. Priča je više unutrašnjem doživlju policajca. Ja je malo da probam da kažem psihologiju tog pukovnika Steinbrechera, koji je inače vrlo obrazovan, jeli, pravnik je, odlično poznaje i zakone i sve, ali njemu je iznad svega važno da istera priznanje iz nekoga, i to ne batinama. I njegova glavna životna filozofija je vrlo jednostavna. Ako je neko bio u prilici da počini delo, on je i počinio delo. U toj rečenici je sumirana sva psihologija policije čitavog sveta. Dakle, ako si mogao da počiniš delo u očima policajca, ti si ga već počinio. On to, Pekić, na njega, mislim, vrlo tanano razlaže na mnogo strana, kroz mnogo filozofskih pravaca provlači od skolastike, kažem, gde se vernički, jeli onako, dogmatski dokazuje krivica do ciničnog racionalizma, do objektivnog idealizma. Na vrlo interesantan način on to provlači, taj postupak. I ako neko hoće da ukapira šta je policija i kako policajac razmišlja, svakome savjetujem da pročita Kako upokojiti vampira, i tu će izgubiti sve iluzije o tome šta god je mislio o policiji pre toga, posle toga će misliti drugačije. Uostalom, na istu temu, jeli, Godine koje su pojeli skakavci, prva knjiga, takođe, gde je Borislav Pekić kroz ono kako je on istraživan, jeli, kad su ga uhapsili, kao klinca, šta je on tada imao, 18 godina, i kako je on prošao kroz istražni postupak, to je isto to. Nešto vrlo slično tome, uprošćeno do duše i nešto skraćeno, odnosno Kako upokojiti vampira, međutim, jedna zaista ingeniozna priča. Dakle, da bi se razumelo, Borislav Pekić je to razumeo. Razumeo da istražni postupak nije obračun dva uma, onoga koji je osumnjičen i uma policajca.
nego jedan postupak koji vodi ka dokazu na ovaj ili onaj način, ka priznanju. Tako da, za policajca nema nevinih, postoji samo priznanje i nepriznanje. I to je sve što on razume u celoj priči, sve druga ne interesuje. E, tako da savjetujem da pročitate tu knjigu za svaku je ovaj pohvalu. Kaže Bobi, besnilo zlatno runo Novi Jerusalim, vreme čuda, spreman sam za čas. Kaže, bonsoir, mogu li da uđem kasnim? Slobodno uđi, ne izvoj se. Slobodno ulazi bez ovaj stida. Dakle, Borislav Pekić, koji je dakle, bio narodni neprijatelj, vrlo je uspešno pisao i dobro su prolazili njegovi scenariji. Radio je dugo na romanima i prvi od njih, Vreme čuda, koji je u stvari jedna zbirka pripovedaka, vrlo interesantna, je štampan 65. godine. I privukao je pažnju velikog broja čitalaca, kao i književnih kritičara. Bio je, dakle, izuzetna pojava. 76. 10 godina kasnije roman je izdat na engleskom jeziku od braći Jovanović u Njujorku, neki Srbi tamo, neka izdačka kuća očigledno, i preveden je kao Times of Miracles, Vreme čuda. Preveden je 86. na francuski, na poljski, na rumunski 87. italijanski 2004. i grčki 2007. Vreme čuda je knjiga, ne mogu sada kažem kad sam je pročito, ali mora biti da je bilo negde oko 80. godine, recimo godinu ili dve gore ili dole. Sa ove distance nije ni važno, da onda je prošlo 35 godina, pa nije ni važno da li je prošlo 33 ili 37. Ja? Knjiga me impresionirala. Sticam okolnosti sam već odlično poznavao Bibliju. Deda mi je bio sveštenik i jedva da sam čitao kad mi je poklonio ilustrovanu Bibliju za mlade. Tako se ja čeprkao godinama po tome kao klinac i vrlo dobro sam poznavao Bibliju, naročito Novi Zavet, Evanđelja, poslanice, apostolski i tako dalje, Pavlove. I čitajući Vreme čuda, priznajem da sam prvi put bio pokoleban u veri. Ne bazično pokoleban, nisam ja odrekao Boga, ali upitao sam se, zahvaljujući Vremenu čuda, koliko crkva zaista manipuliše našom verom. Koliko je ona zapravo zastupnik vere i tumač vere. Koliko je ona svakako jeste zastupnik, samo da li je zastupnik u svom interesu, u interesu vere ili u našem interesu. Vreme čuda me ozbiljno pokolebalo. Vi ste svakako gledali film Vreme čuda koji nema mnogo veze sa... Imam utisak da je taj scenario zapravo samo neka vrsta prosedeja odnosno da je Vreme čuda samo neka vrsta prosedeja za ovaj film, jer knjiga je upečatljivija i mnogo ozbiljnija od filma i mnogo priča ima i tako dalje. I ređuju se priče zapravo u kojima Borislav Pekić iznosi svoje viđenje nekih novozavetnih ili, hajde da kažem, apostolskih priča. Tako onaj Lazar koga Hrist diže iz mrtvih, Hrist odlazi, pošto ga je digao iz mrtvih, a onda seljaci Lazarevi tamo komšije koji vide da on ustaje iz mrtvih, misle da je to delo đavola pa ga opet ubijaju i tako grni Lazar svakog dana oživi i svakog dana ga ponovo ubiju. To je ista priča, dakle, isto priča o onoj prostitutki koju je Hrist zatvorio u utrobu da ne bi mogla se prostituiše, pa je na kraju umrla gladna jer ništa drugo nije znala radi. Cijela priča zapravo govori o tome da mi nikada ne znamo kakve će posljedice neki naš čak i plemenit gest docnije izazvati. Vreme čuda je izvanredna baš zbog toga što izvanredan roman, izvanredna priča, izvanredan skup priča. Upravo zbog toga što nas leče od one tako srpske dobre namere. Mi smo kao ljudi taoci pravde, istine i dobre namere. Nikada ne razmišljamo o posljedicama svojih dobrih namera, o posljedicama svoje pravde koja ne mora biti tuđa pravda, o posljedicama svojih istina koje također ne moraju biti tuđe istine. I Vreme čuda me tu dosta otreznilo. Shvatio sam tada, dakle oko svoje 20. godine, da svako ima svoju istinu, svako ima svoju dobru nameru i posljedicu koja nikakve veze sa dobrom namerom nema. I u tom smislu sam zahvalan Borislavu Pekiću što me je na vreme ošamario u tom pogledu da ne budem taoc večne pravde, istine i dobrih namera.
On me naučio da stvari vrednujem po posljedicama, a ne po namerama. Što ne kažem da sam uvek u životu i uspeo, ali sam to uvek negde imao kao orijentaciju. Kaže, Bobi, knjigu treba čitati dva puta da bi se ušlo u lik islednika. Da, ti si čitao i lepo da si se javio, jer to, mali broj ljudi je čitao tu knjigu. Kako upokojiti vampira nije najčitanije delo Borislava Bekića. I možeš da kažeš, opovrgneš ili potvrdiš ovo što pričam, da je zaista priča o srži policijskog zanata. Milinko kaže, pozdrav brate Milane, zahvaljujem na emisiji u Zlatnom runu kroz reči Arsenija Njegovana. Borislav Pekić prati našu istoriju i rasrbljivanje, a sve kroz konto preduzeća Njegovana. Briljantno i opšteno kroz jednu, da kažem, realnu fantazmagoriju. Pozdrav Milinko iz Junice. Pozdrav Milinko i drago mi je da si sa nama. Ima slušalaca koji mnogo slušalaca koji zaista razumeju i prate literaturu. Iznenađujuće mnogo. Bez namere da se ikome šlihtam, da ne misli neko da ga sad hvalim i da uzvraćam na hvalu, nego prosto sam veoma zadovoljan obrazovnim nivom publike. Jer da bi jedan medij korespondirao sa publikom, moraju se gađaju. Dakle, tamo gde idu treš narodnjaci, gde bije gara, ona mora da ima i takvu publiku. I obrnuto, jedan radio koji je ozbiljan, jedan uopšte medij koji je ozbiljan i koji hoće malo da bude i iznad medijskog proseka u Srbiji, mora da ima i takvu publiku. Inače bi, naravno, ta nesaglasnost između publike i medija bi vrlo brzo rezultirala gašenje medija. Dakle, kaže Srđan, mnogo grešiš. Ok, mnogo grešim. Dragan kaže, nemoj da me hvališ, ovako je neprijatno kad me ovako hvališ, ne smijem ja čitam ove poruke. Ko pomenu sad ovde? Milinko, da. Zlatno runo. Već pričah jednom, možda ste i slušali, a ako ste slušali, pa mi je dosadno, oprostite, ali uvek ima neko ko nije slušao. 60. godina je okupio Krleža, tada mlade hrvatske pisce, da im održi jednu besedu o tome zašto Srbi dobijaju stalno književne nagrade, zašto imaju velike tiraže, zašto nemaju Hrvati. Tad su bili Pavao Pavličić, Majdak, Ranko Marinković, Mirko Kovač, koji je inače Srbin, ali je hrvatski pisac po svom izboru je već i Hrvat. I Krleža mi objasnio da su Srbi montanjari, planinci, i imaju smisao za lepu reč. I da po prirodi stvari Hrvati ne mogu sa njima da se mere u realizmu. Krleža to nije rekao na ovako lep način kao što ja kažem, nego govorio smo pastiri i ovo, pa zbog toga imamo smisao za lepu reč od duga vremena, od svega toga smo ušlajfovali lepu reč, valjda su oni bili tamo mnogo vredni pa nisu stigli da razviju govor, no nije ni važno. Srž cele stvari je da on tim mladim piscima savjetovao da pišu fantastičnu prozu. Dakle, ili ono što bismo mi rekli fantazmagorije, da se ne bave realizmom, jer tu ne mogu da se mere sa Srbima. I oni su počeli. Ranko Marinković je napisao Gloriju, čini mi se, Pavao Pavličić i Majdak su pisao i sve tako neke fantazmagorije. Zaista, Mirko Kovač ovako i onako ostao je manje više u realizmu, onaj Srbin u njemu mu nije dao da pobegne mnogo daleko, a onaj Hrvat ga je zvao u njemu takođe. No, bilo kako bilo, pisali su fantazmagorije i onda se pojavio Borislav Pekić sa Zlatnim runom i opet je pokupio sve nagrade i opet je bio najčitaniji. Kad ti je dato, dato ti je, kad ti nije dato, nije ti dato. Ako ti je dato, pisaćeš i fantazmagorije, pisaćeš i realizam, pisaćeš i romantizam, i modernu, postmodernu, šta god hoćeš, ako imaš to u sebi. Ako nemaš to u sebi, džabe menjaš pravac u kome ćeš nešto raditi, jer onda je to šta praznina je promenila pravac. To je srž ovoga što sam teo kažem. Borislav Pekić je napisao prvu veliku fantazmagoričnu priču kod nas. Sad više ne mogu da se setim, Zlatno runo izlazilo u više izdanja, pa je bilo 7 knjiga, 8 knjiga, ne znam koliko. To je dosta ovako obimno. Mislim da ima sigurno preko 2000 strana, možda i 2500 strana, sve zajedno. I to je jedna čudna priča, zapravo je cincarska priča. O dve familije, Njegovan i Turjaški. Jedna vrlo čudna priča za naše dotadašnje pojmove,
onako. Dakle, mi smo čitali realizam. Pre Borislava Pekića, posle Borislava Pekića, ili u isto vreme kad je Borislav Pekić napisao Zlatno runo, počeo piše Miša Pavić, prvu njegovu zbirku pripovedaka koja se zvala Konji Svetog Marka, gde je i ona jedna priča, Vizantijsko plavo, po kojoj je napravljen film. Međutim, u tom trenutku to nije bilo ništa zapaženo. Miša Pavić je tek kasnije sam sebe odlično izreklamirao i napravio od toga, od sebe brend. Borislav Pekić to nikad nije radio, ali ono kako je napisao Zlatno runo je fantastična priča. Ostaje samo zabuna oko toga, Borislav Pekić piše o Cincarima, o Moskopolju. To je jedno mesto, grad cincarski najveći u Evropi, koji se nalazio, ako se ne varam, gde se danas, nedaleko od naše granice, ili da kažem nedaleko od Đakovice, mislim se tu nalazi grad Kroja ili Kroča, ne znam kako Šiptari to izgovaraju, tu je bio grad Moskopolje. Grad Cincara koji su Turci negde u 18. veku razjurili i tad su se Cincari rasuli po Balkanskom poluostrvu, pa su došli i kod nas, naravno. Zašto Borislav Pekić piše o Cincarima, ne znam. Možda ima cincarsko poreklo, ja to ne mogu da znam. Toliko duboko u njegovu biografiju nisam mogao da uđem. Dakle, nisam našao ni jedan podatak da je Cincarin, ali način na koji piše o Cincarima, razumevanje, neko ukazuje na to da je imao nešto sigurno u porodici što mu je omogućilo da uđe tako dobro u rezon Cincara. Isto ono što imao recimo Jovan Sterija Popović, koji sam bio Cincar i što imao Nušić, jedno odlično razumevanje nekog mentaliteta koje ne može da bude od strane nekoga ko stoji iz polja. Neko ko mora biti, što bi rekli, insajder ili na srpskom, da ne koristim strane reči, bio bi unutrač. Neko ko je iznutra. Jesam dobro rekao, tako Aleksandar, korektno, unutrač. Je to korektan prevod, insajder? Nije, kaže, tema glavom, kaže, nije. Mila piše, dobra ti noć prijatelju, na času sam i pored svih pohvala za predivno veče, pozdravljam te Mila. Hvala ti, drugarice moja. Zoran kaže, pretpostavljena krivica, podsjeti me na ovu našu situaciju. Traže od jedne žene pretplatu za TV, bez obzira da li ima televizor ili ne. Kažu, imaš kompjuter koji je instrument pomoću kojeg možda pratiš TV. Ona kaže, u redu je, onda hoću i tri dečija dodatka. Nemam decu, ali imam instrument pomoću kojega mogu da ih napravim. Da, pretpostavljena krivica. Mi živimo u vreme racionalizma, sad odoš malo o teme, ali ajde, živimo u vreme racionalizma, produženog racionalizma, umirućeg racionalizma, prosvetiteljstva i tako dalje. Pretpostavljena krivica je opšte ljudska kategorija. Pretpostavljena nevinost je nategnuta priča. Ona postoji u zakonu, ne postoji u osjećanju. I ovde ti je kod nas običaj, a Murija vodi nekog vezanog, svi kažu, mora da nešto napravio. Ne vode ga džabe. Isto tako kolektivna krivica. Mi ispod plašta individualne krivice uvek mislimo na kolektivnu krivicu. Čovjek je tako sazdan. Zakoni su protiv toga. Zakoni kažu postoji pretpostavka nevinosti, ne postoji kolektivna krivica, ali u našem osjećanju, i ne samo u našem, dakle, nismo samo mi u pitanju, postoji taj osjećaj da postoji kolektivna krivica i da postoji pretpostavka krivice. E sad, policajac je poslednja brana u zakonskom smislu pretpostavljene krivice. On uvek pretpostavlja da si kriv. To je tako. Dakle, ne pretpostavlja da si kriv, nego to treba samo se dokaže. To jasno je da si kriv. Čim si preko puta njega, već si kriv. Samo je pitanje kako će se doći do dokaza. Kaže, drago, biblioteka, pa ti ko Radovan III, šta ti imaš protiv Gare i Goci benda? Ha, nema ja ništa protiv Gare. Ko voli Garu? Slušao sam ja Garu mnogo puta, a naročito pred izbore u mom selu, kad krenu izbori, na taj dan bije Gara odande, pa sačuje Bože, vrte se pljeskavice, veselje narodno. Čitao sam Besnilo i Zlatno runo, svaka čast Milane Kralju, potpuno se slažem s tobom, kaže Mile. Da, Zlatno runo je tako jedna priča, vrlo interesantna, i jedina priča Borislava Pekića, čini mi se jedina, aj sad, pamćenje ljudsko labavo, teško je reći jeste ili nije, ali jedina priča Borislava Pekića gde probija iz njega ko hoće da vidi i ko hoće da razume jedna duboka religioznost. Duboka religioznost, dakle skeptik i agnostik. Inače sam uvijek mislio da čovjek može bude i skeptik i agnostika, da ne mora da bude ateista.
Neko će reći da je to nemoguće, ja mislim da je moguće. Probija duboko jedno osjećanje, jedna metafizika probija, dakle, čovjeka koji veruje teško. Veruje duboko, ali veruje teško. Nije mu lako da veruje na dve reči nekog popa. Ili na dve reči iz Biblije. Dakle, čovjek koji sam traži Boga i sam dolazi do vere. To se osjeća kroz junake Borislava Pekića, koji su sa jedne strane takvi, dakle, duboko religiozni, umiru na mukama, na kocu, kad ih Turci tamo nabijaju, ne odričući se vere, i sa druge strane jedan ciničan odnos onih potonjih potomaka, jer i njihovih, koji su već ugledni trgovci, bankari i tako dalje, koji život prema životu već imaju samo ciničan izraz, ciničan odnos bogatog čovjeka kome je novac zamenio svaku metafiziku. Dakle, razvoj porodice njegovan Turjaški ili Njego, kako počinje, prvo su se zvali Njego, pa Njegovan, pa se onda ukrstili sa Turjaškim i onda dobili jednu finu onako žicu. Način na koji Borislav Pekić prati taj razvoj je zapravo nešto što, ako imate strpljenja, čitate tolike knjige, nije to ni jednostavno, prelaz iz tradicionalno u građansko društvo. Da li je Pekić toga bio svestan kad je pisao, ne znam, jer on je mnogo voleo građansko društvo i demokratiju, ali način na koji je predstavio te građane, trgovčiće, bankačiće i tako dalje, je vrlo negativan. Dakle, nešto u Pekiću se opiralo tome. Valjda mu je um govorio da je to savršeno društvo, a srce govorio da tu ima mnogo prljavštine. Tako da je Borislav Pekić, pročitajte Zlatno runo, ja znam da nije lako za čitanje. Ima čitavih pasaža koji su prilično dosadni, da se ne lažemo. Ali, bili ili ne bili dosadni, kakvi god bili, vredi pročitati Zlatno runo. Za mene je to, mimo Nušića i Domanovića, inače Zlatno runo uopšte nije ni satira, ni vesela priča, ali mimo Nušića i Domanovića nešto što mi najbolje objasnilo prirodu građanskog društva i građanina uopšte kao pojave. Vrlo je teško, kad ste mladi, vrlo je teško razumeti svet. Teško je to u svim godinama, ali mladom čovjeku naročito teško razumeti svet oko sebe. I možda je nekad dobro pustiti da te kroz taj svet vode nadmoćni umovi, a ne vršnjaci, ne televizija, ne ovo, nego ideš za nekim koji je već zreliji, pametniji i tako dalje, pa te on vodi kroz to i naravno, kad budeš zreo, moći ćeš da kritikuješ to što si pročitao, ali je vrlo glupo sa 20 godina kritikovati Pekića, ili sa 25. Jer tek ćeš možda sa 50 godina imati njegovu pamet, pa je glupo sa 25 da ga kritikuješ. Dakle, odsustvo kritike, odsustvo, ili da kažem, prisustvo pijeteta je vrlo važno za mladog čovjeka, za njegov razvoj. Lako je kritikovati. To vrlo malo treba da saspemo jedni drugima u lice i da se osjećamo dobro što smo baš to uradili. Odsustvo kritike i pijetet prema nečemu izgrađuju čovjeka. A kritika i nedostatak pijeteta razgrađuju ličnost, uništavaju ličnost. Kaže Dragan, meni je srce puno, svaka čast. Dragane, drago mi je. Drago mi je ako je tako. Kaže Srđan, Moskopolje je drevni cincarski grad koji se nalazi u današnjoj jugoistočnoj Albaniji. Danas je malo planinsko selo u oblasti Korča. Se tako kaže, Kroča ili Korča, sa 700 stanovnika. Kaže da je bilo 50.000 cincara tu. Da je bio veliki grad. Kaže, ko sme uvek da te gleda u oči, samo te slušamo, samo se javim da sam na času, pozdrav, kaže Mićo. Živ mi bio, Mićo. Marija kaže, ganuli ste me prošnedljivom emisijom, ali za večerašnju temu vam mnogo hvala. Hvala za sav trud i jedino svetlo u ovom našem tunelu i životu koji su vaše emisije. Hvala, Maro. Aca kaže, cincari su bili poznati kao trgovci. Uglavnom su se time bavili posle rasejanja. Mislim da je zbog toga Pekić izabrao cincare za Zlatno runo. Ne znam, on je svakako izabrao cincare, ali ne mogu da... Pazi, Pekić inače nije neko prezime koje je često u srpskom narodu. Ne mogu da kažem ništa o tome. Pričao sam sa jednim albanskim glumcem koji mi je prijatelj i pitan ga, ima li cincara među Šiptarima? Kaže, nemaš pojma koliko? Kaže, ja sam cincarin. Rasuli su se, pomešali su se. Tako da je danas vrlo teško tu... gotovo je nemoguće to razmrsiti. Ko zna koliko nas nosi u sebi cincarsku krv danas? I koliko cincara nosi srpsku krv? To je vrlo teško danas rasuditi. Bobi kaže, Čika Milanče, čitao sam sva njegova dela, Alat i Vera Sokole.
Zvonimir Majdak nije tako loš, Krleže, Krleža. Najgrđe je sudsko ubeđenje na osnovu pretpostavljene krivice komunistička posla. Ma pazi, komunisti su to uprostili. U tom smislu su komunisti bili malo neprijatniji. Ali to ti je svuda tako u građanskom društvu. To ti je svuda u građanskom društvu, da samo te podsjeti mnogo pre komunista. Više od 100 godina pre oktobarske revolucije, 120 godina pre oktobarske revolucije, u francuskoj buržoaskoj revoluciji, dakle tipično građanskoj zapadnoj revoluciji, je uvedeno načelo nedeljivosti krivice. Drugim rečima, ili si nevin pa ideš kući, ili si kriv. Kako god mali da je prekrše, vodite na giljotinu, jer krivica ne može se deli, ili si kriv ili si nevin. To je mnogo, mnogo pre komunista. Komunisti su to uvezli sa zapada, samo što to ovde nema ko da kaže ljudima. Da su glavne ikone komunizma uvezene sa zapada. Pa i sam Marks nije iz Sibira, iz Vladivostoka, ne znam ja odakle, nego je iz zapadne Evrope. Takvi su i Marksovi učitelji, takvi su i racionalisti, prosvetitelji i tako dalje. Tako da, ono što je komunizam radio je samo daleki odjek francuske buržoaske revolucije. Nije to lako ni znati. Mislim, nije lako povezati, jer vas ne uče tako. Ne uče vas na taj način po školama i onda dobijete potpuno pogrešnu predstavu o stvarima. Kaže, Dejan, Moskopolje je južno od Ohridskog jezera, albanski Voskopolje. Aha. Vidiš, ne znam, ja znam da se zvalo Moskopolje, jeri. A na albanskom, pa mora neko ljadima, to je normalno. Po meni knjiga Hodočašća Arsenija Njegovana je jedna od najznačajnijih knjiga naše književnosti. Arsenije je Borislav rođeni ujak, znači preko majke je bio cincar. Poseduje mnogo zgrada u Beogradu i Arsenije je bio cincar, pozdrav. Da, to je priča o Čiči, ako se ne varam, jer tako Milane, podsjeti me, ali to je priča o jednom starcu, građevinskom preduzimaču, koji pred smrt pravi još jedan džir po Beogradu, još jedan krug, da vidi sve one njegove lepotice kuće koje je podigao, kojima se divi i tako. Odlična priča. Zoran kaže, pokušao sam da pročitam Kako upokojiti vampira, nisam uspeo, nisam mogao se koncentrišem, shvatio sam da čitam, a da mi ništa ne ulazi u glavu i odustao sam. Možda pokušam opet. Kako odlučiš? Prokleta avlija i lik Karađoza, upravnika zatvora, opisuje mentalitet policajca. Na vrlo sličan način, tako je. Karađoz je jedna vrsta orientalnog pukovnika Steinbrechera, inače Steinbrecher znači kamenolomac, je li tako? Stenolomac, kako god hoćeš. Otprilike isti rezon vlada njima, što samo pokazuje da je policajac univerzalna pojava, dakle, na celom svetu. Ništa američki policajac nije drugačiji i švedski policajac. Njega šta sistem može natera da bude umiveniji, da ti ređe udari šamar, da te ne bije baš zato što mu se razdeljak ne sviđa, nego traži neki drugi razlog, ali mentalitet policajca je svuda isti na čitavom svetu. Nema tu nikakve razlike. To je jedna vrlo specifična ljudska delatnost koja oblikuje određeni mentalitet. Zamboni kaže, tu sam samo da znaš, živ mi bio. Tazi kaže, danas sam baš o Moskopolju razmišljao, uništili su ga Albanci, Šiptari, baš ti najbolji za UNESCO. E, tako kako su sačuvali Moskopolje, tako će i Dečane i Pećku patrijaršiju, isto tako ko što su sačuvali Moskopolje. Ljijana kaže, pozdrav Milane, sedim i slušam. To ti je pametno, nemoj nikada da stojiš i slušaš. Toma Fila kaže da su stari cincari rekli cincarima da se žene i rađaju decu sa ne cincarima, jer su bili skoro svi u srodstvu. Ali svi pamte da imaju cincare pretke. To je moguće. I među Srbima danas, pa ne samo danas, nego kroz istoriju, je postojalo mnogo cincara. Priča se, ja ne znam da li je to tačno, da je čak Irinej Bulović, današnji vladika, je li cincarin. To se pričalo i za Nikolaja Velimirovića, o Nušiću već da ne pričamo. Mnogim drugim velikim ljudima u Srbiji, pa do pevača, recimo Toše Proeski, o, mnogi su cincari, ja lično nikakav prigovor na njih nemam. Dakle, definitivno osjećam ih kao braću, a sad. Kaže, Bobi, misliš na Jovanku Rajanku i njen kraj? Ne znam sad, izgubio sam nit, Bobi, izvini, nisam odmah pročitao, verovatno se odnosi na nešto što sam rekao. Kaže, Mile, za vreme bombardovanja ja sam sve Krležine knjige bacio u kantu za smeće. Nama je nametnuta ideja da je Krleža veliki pisac. Dakle, o ne govorim zato što je Hrvat. Kod Srba ima isto izvikanih pisaca. Pisaca koji iza sebe imaju tanko životno delo, a neki su postali čak i akademici.
Krleža nije bio veliki pisac. On je bio jedan ovako briljantan um, inteligentan čovjek. I onda je ta svoje umovanja prebacivao u literaturu, ali nije literatura samo umovanje. Tako da, ja lično Krležu nikad nisam smatrao velikim pisacom, recimo smatrao sam neke tamo ozbiljne, ovog Ranka Marinkovića sam smatrao za vrlo dobrog pisca. Ne znam šta je Ranko Marinković, mogao bi biti naš i njihov, u osnovu nije ni važno, pripada hrvatskoj literaturi, smatrao sam ga za dobrog pisca. Bilo je još dobri pisac u Hrvatskoj, ne treba tu sad praviti famu da nijedan Hrvat nikad nije dobro pisao, nego prosto Krležu nisam nikada doživljavao kao nekog velikog pisca. Čitao sam, morao sam čitati, prosto je bila i lektira i sve to, čitao sam nešto posle. Meni sve to deluje kao prazno umovanje, kao duh epohe. Jer Krleža ono što piše, tako je pisao i Hese, tako, to je duh epohe. On je pisao u skladu sa duhom epohe, nije se nikada digao iznad toga. Jugalinjo kaže, treba razmotriti i sve razraditi detaljno. Tako je. Dule kaže, dobit ću otkaz zbog tebe, treba da radim, a sve ih ignorišem, jer slušam tvoju još jednu super epizodu. Dule, dobi otkaz u Srbiji, nađeš posao za čas. Ne, frke, za ne prođe ni 5 godina, nađeš novi posao. Ne, nije zima, leto, i ovdje novi posao. Tako idem. Kaže, e, jeste Irina Bulović primjer dobrog čovjeka. Uf, kaže Drago, nisam rekao da on dobar čovjek. Nijednog trenutka, pogrešno si me razumeo. Nego samo kaže, nema mnogo cincara, Taško Načić ti je bio cincar. Ja to vrlo dobro znam, jer smo u Kruševljani i poznavao sam ga i on je bio cincar, Taško Načić. Ne mogu sad se setim svih. Ima ih more, dakle, cincara koji su, i slabo se može reći da se neki obrukao. Vrlo često su bili bolji Srbi od nas, u teška vremena. Bobi kaže, a, Francuska revolucija. Ne, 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 Jovanka Orlejanka je bila mnogo pre Francuske revolucije. E, ona se borila protiv Ingleža. A ovaj, Francuska revolucija, Danton, Robespierre, Marat, ono, klanje plemića na Konkordi, znaš, gde je bila giljotina podignuta na Place de Concorde. A na 50 metara odatle se zla kob svakog građanskog društva nalazio zatvor, zatvor, Bože dragi, zavod Svetog Beloma. Tako se zvao, gde su plemići mogli mirno da žive, bezopasno, potpuno da žive, dok su mogli da plaćaju revolucionarima mito da žive. Neki su tako i pretekli, a neki kad su ostali bez para, odvedeni su na giljotinu. Inače, Robespierra su zvali nepodmitljivi, a sve vreme je primao mito. Je vam poznata ta priča? Mi imamo koliko ćeš nepodmitljivih ovdje. Zoki kaže, ha, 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 pomenu švedskog policajca. Izašao je članak u novinama o policajcu koji je prijavio rođenu majku za prevaru socijalnog osiguranja. Ne verujem da je to jedinstven primjer. Mi smo se godinama učili kako je ona priča, kako se kalio čelik i te stvari gde deca prijavljuju roditelje i ovo da je to tipična komunistička ujdurma. Pa kako se onda dešava u Švedskoj u 21. veku? Ako je tipično komunistička ujdurma. Biće da nešto postoji. Dakle, u biću ljudskom. To je pisao Orwell. Postoji nešto u ljudskom biću. Kakav komunizam, kakvi bakrači. Prosto, mi smo komunizmu pripisali sve što nam se nije sviđalo. Nismo uopšte razmišljali da li to što nam se ne sviđa. Postoji u svetu i mimo komunizma. Sve što nam se nije dopadalo, Tito partija, oni su krivi. To su gluposti. Za nešto jesu krivi, naravno, daleko od toga da su bili zlatni momci, nego prosto preterali smo. Tako da i ovo prijavljivanje i sve to komunistički, kao komunistički, da ga prijavi u sred Švedske demokratske u 21. veku, prijavi Keuk. Dobro, ko će koga ako neće svoj svoga. Ono što kaže, ona nadrealistička poslovica, kaže, majku moraš da biješ dok je još mlada. Nisam to ja smislio, ako me slušaju ovi iz neke nevladine organizacije, to nije moje. E, dobro večer i srećan rad, za 23. rođendan sam dobio zlatno runo, skoro 10 godina se kanim da ga pročitam i ne ide, golemo, brate. Jednog dana, možda i pre, nikad nije kasno, pročitaću. Rade, ja te cenim negde na 30. godina, ti si relativno mlad čovjek. Tek posle 30. godine možeš da čitaš tu vrstu literature. I to pod uslovom da si, dobro, ti si inteligentan, ali za svakog to važi, mora postoji neki fond inteligencije, znači ne može čovjek od sa 80 kvocijenata da razume takve stvari. Ti možeš, ali moraš da posjeduješ i sam neku zrelost. Nemoj zaboraviš ni Hrist, ni Buda, ni Muhamed, niko nije prorokovao oko dete, svi su iza 30. postali
to što jesu. Jer se podrazumeva jedna ljudska zrelost, jedan fond iskustva koji moraš da skupiš. Mimo inteligencije, dete od 5 godina isto može da ima kvocijent 150. Dakle, inteligencija je večita i na uzrastu od godinu dana i na uzrastu od 50 godina, ali iskustvo koje kalemiš, ono što se skupi na tu inteligenciju tokom godina, to ti u stvari daje doživlje nečega. Tako da si ti mlad, za tebe ima vremena da čitaš ove stvari, jer ti ćeš sazrevati, bit ćeš bliži tome. Ima ona priča o klincu, kaže, kad sam imao 15 godina, kaže, nisam mogu verujem kako je moj čale glup, kaže, sad imam 25 godina i ne mogu verujem koliko se čale opametio. Dakle, on se približio ćaletu, pa mu se sad čini da je ćale, on sazreo, pa mu se čini da je ćale pametniji, to je tako. Mile kaže, pita Ivicu Dačića šta je. Ne znam šta je Ivica Dačić, ali prilično sam siguran da ona psihologija koja vlada njime nije naša. Ne znam šta bi moglo biti, ali njime vlada jedna psihologija, potpuno opterećena onom psihologijom pokonu glavu sablja ne seče. Mislim da nema dana da ne pomisli na to. A to nekako nije srpski. Umemo mi da savijemo šiju, nije Dačić jedini koji savija šiju, ali hoću kažem da mentalitetska osobina nije. Bobi kaže, misliš na stogodišnji rat crvenih i belih ruža? Mislim da nije. Mislim da čak nije, a možda i jeste. Znaš, sad ovako iz pameti ne mogu ti kažem, zateko si me na krivoj nozi, ali znam da Jovanka Orlenka je bila negde možda 16. 15. 16. vek, a ovo je bilo u 18. veku, krajem čak 18. veka, 1780. Dejan kaže, Milane, ti si cin car za ostale novinare. Bar da sam cin car, samo gde bi mi kraj bio. Zanimljivo je, kaže Srđan, što neki intelektualci kažu da se dele na one koji su voli i krležu, to jest one koji su krležijanci, i zaboravaju se na one druge. Kao Beatlesi i Stonesi, uvijek su bili i pametniji oni koji su voli Beatlesi. E, ne znam ja, oni koji su volili kod nas i ljubav inače prema hrvatskoj literaturi, drugog porekla, dakle nije u pitanju poznavanje literature, nego postoji jedan fond Srba koji ima od 1918. valjda pa do danas, sve što dolazi odande, delo je moćno, superiorno, evropski, kulturno i tako dalje. Ne kažem ja da Hrvati nisu kulturni. Da se mi razumemo, nego kultura jednog naroda nije ono, sad gledaš, koga bi mogli navesti iz te hrvatske kulture kao vrhunskog, jeli, nije ni važno, koga oduzmete. Kultura jednog naroda nije samo opera, kultura jednog naroda nije samo vrhunska literatura. Znate, vi sabirate, kažete, imaju vrhunsku operu, recimo, imaju Jasenovac, kultura se kređe tu negde između. To važi za svaku kulturu, pa i našu. Naša kultura se kreće između Obilića i Vučića. Nije samo Obilić i nije samo Vučić. Postoji tu, ne mogu ja kažem da je to aritmetička sredina ili ne znam, neka geometrijska sredina toga, nego prosto kultura je jedno i drugo. Kultura je i Sinđelić i Dačić. To spada u nor. E, tako i kod Hrvata. E, ko nije primetio to, a mnogi nisu primetili, i na kraju kraja bilo je popularno reći da voliš krležu, jer onda i sam ispadaš nešto pametniji i moderniji u društvu, to kod Srba nikad nije za odbacivanje. Ja znam mnogo ljudi koji nikad ništa pročitali, ozbiljno nisu, ali su nosili sa sobom knjige, znali su po neku rečenicu nauče na pamet da nas ubede da su nešto pročitali, međutim to se vidi da razumevanja nema, znači nije čitano. Ali lepo je praviti se važan. Bobi kaže, Dačić, mešanac. E, moj Bobi, koliko je toga, nije bitna mešajna krvi, bitna je mešajna kultura, ona kvari ljude, kad neko počne da se šlihta u tuđu kulturu. Rasa sama po sebi je, rasna priča je budalaština. Ti nemaš onako kako mi zamišljamo rase, nema, ne postoji to. Ali postoji neka druga vrsta rase, rasa unutar svakog naroda. Unutar svake zajednice postoje izraziti i manje izraziti primjerci. Dovoljno ti pogledaš stado ovaca pa ćeš da vidiš. Golim okom vidiš da su neki primjerci bolji od drugih. Dakle, jedan narod je srećan kad ti, ili jedan čopor, kako god hoćeš, krdo je srećno kad ti koji su izraziti vode krdo, a nesrećan je ako ona metiljava ovca vodi krdo, onda ne valja ništa. Tako to ide.
Aleksandro, slušaš mi se usta od ove priče, sine, da li bi pustila neku muziku? Pa gde te sad prekidoh? U sred rada sam te prekinuo. Ajde, pustit ću ja neku muziku, nema veze. Izvini što sam te probudio, nisam uopšte primetio, malo sam glasnije viknuo. Izvini, molim te, da će mi sad oprostiti ili mi oprostiti neće, ali vidjet ćemo, dobro, nema veze. Nećeš mi oprostiti, dobro. Pa šta da pusti sad, ajde, ti mi kaži šta da pustim. E, teško meni. Ajde, sad ćemo da vidimo, pustimo nešto, pa kako padne. Samo jedan trenutak, izvinjam se, ništa ja tu kriv nisam. Malo kasnije ćemo streljati krivce i time ispraviti nepravdu. Ajde, idemo.
Vraćamo se u Gnev Srbije. Trenutak, samo stižu poruke. Kaže, Bobi, kultura su koreni jednog naroda. Ma kako da ne? Pa, čovek bez kulture uopšte više nije čovek. On je onda samo neko humanoidno stvorenje. Onako. Čovek je biće kulture i to je 100 puta rečeno. Jeste malo banalno, ali Antonije i Ivan Školje u svom delu Bogovi Olimpa upravo pišu o Zlatnom runu i da su Grci preuzeli mitove i bogove sa ovih prostora, kaže Milorad. Ko to može znati? Mi danas o tome možemo samo da špekulišemo ko je od koga preoteo, šta je preoteo. Bog te pita, to je mutna voda. Moguće je. Kaže, te mešance neko zove Džukela, da. Domaća, obična Džukela, da. Ljena kaže Cicvarić, ne. Nije Cicvarić, nego Carevac. Milan kaže, Arsenije, Njegomir je građanski preduzimač koji je novac ulagao u zidanje zgrada u predratnom Beogradu, zatim ih je prodavao i zidao nove. 27. marta 1941. je krenuo od kuće i bio uvučen u demonstraciju, njima povređen. Za vreme okupacije su mu Nemci deo imovine konfiskovali, a posle oslobođenja komunisti sve što je posjedovao, osim manjeg stana u kojem je živeo. Međutim, porodica mu to nije rekla da se ne bi uzbuđivao, a i bio je slab od povrede. 68. je čuo buku, izašao na ulicu za red demonstracija 68. i shvatio da su ovi mladi demonstranti, da oni hoće promene vlasti i da mu oduzmu imovinu. Tada je nešto i napisao i umro. Borislav je iz tih zabeleški uneo razmišljenje Arsenija u ovu knjigu. Roman je izašao 70. i nagrađen je Ninovom nagradom. Pozdrav. Pozdrav i hvala ti. Tazi, kaže, bio je i član partije, još te demokratski dogurao visoko do člana glavnog odbora. Svaki čovjek bi trebalo da bude poštovan po svojim delima. Slažem se, i čovjek treba bude poštovan po svojim delima. Glavni problem je što kad uđeš jednom u politiku, šta god da si bio pre toga, posle toga te svi pamte samo po politici. To je, tako valjda mora da bude, šta ja znam kako, ali nekako se tako dešava. Koliko god da budeš ozbiljan u nečemu, dobar u nečemu, uđeš u politiku, kao da ništa pre toga nisi radio, sad se samo ovo računa. Ne znam da li tako treba da bude, ali tako nekako jeste. Možda ne bi trebalo tako da bude. Borislav Pekić je dugo živeo u Engleskoj, u Londonu. I iz nekog meni potpuno nepoznatog razloga gajio je veliki animozitet prema Crnjanskom, do te mere da kad ga neko pita za Crnjanskog, on ona počne sikće. Nešto ga nerviralo kod Crnjanskog, ja nikad nisam shvatio šta je to i o čemu se tu zapravo radi, ali iz nekog razloga uopšte nije trpeo Crnjanskog. Mnogo je nagrađivan, bio je član PEN centra, bio je 300 čuda, sad sve to nabrajati potpuno je besmisleno, izlazila su dela i posle njegove smrti i sve to, prosto grne nagrade, jedna ovako impozantna biografija. Za kraj, pošto nema mnogo vremena, možda bih pomenuo samo još Novi Jerusalim, zbirku pripovedaka koja je isto tako, bar na mene, ostavila vrlo snažan utisak. Zbog čega? Posmatra se jedno društvo sa distance od 500 godina ili tako nešto. I kako se može prošlost posmatrati? Jedan istoričar, koga ja često pominjem, dakle, izmišljam tog istoričara i ja, koji će 2500. godine pričati o našem vremenu, tako i jedan istoričar tamo 2500. ili 3000. potpuno nevažno, nailazi na tragove gulaga u Sovjetskom savezu, odnosno u Rusiji. I sad on iz toga zaključuje da se tu, živela neka posebna civilizacija gulag, jer je našao tablet na kojima piše gulag, da je tu živjela neka posebna civilizacija koja je živjela asketski, jer je njihova vera bila takva da jedu vrlo malo, da spavaju sa pacovima, da se dosta druže sa pacovima i sve to. On potpuno pogrešan zaključak izvlači iz onoga što vidi. Mene je ta knjiga ponukala da mislim o tome kako mi možda pogrešne zaključke izvodimo o našoj istoriji pre 500 i pre 1000 godina. Jer cela priča Borislava Pekića je vrlo konsekventna, dakle, vrlo je logično, onako kako je on u osnovu majstor za to. I on je izvanredno, vrlo logično postavio tu priču. Ta priča, dakle, je do kraja konsekventna. Stvarno bi se moglo tako razmišljati. To je jedno od mogućih viđenja stvari. I on to radi briljantno. E, tako, meni je to pokazalo da možda mi potpuno pogrešno gledamo prošlost,
i sa druge strane, ko zna kako će u budućnosti neko gledati na nas, to će mnogo zavisiti od toga da li će ono što iskopa 2500. ili 3000. godine, kad bude iskopavao neke naše papire ili zapise ili ko zna šta, da li će se prvo dočepati Borislava Pekića ili možda sabrani dela Aleksandra Vulina. Veoma će mu različito izgledati Srbija, zavisno od toga na šta izađe, kad sve to bude pretrkeljao. Borislav Pekić, dakle, sahranjen, skoro sam bio tamo i sahranjen u aleji zaslužnih građana. Ne mogu sad se setim sa kim su ga stavili, pošto samo neka vrsta rozeta, onako, pa više tu grobova ima, ne znam sa kim je u toj zajedničkoj aleji. Kao što rekao, umro je 2. jula 92. godine, davno i beše, od 23 godine kako umro. Da je živ, danas bi imao 85 godina. Nije, ne bi ni to bilo čudo, jeli, mnogi su poživjeli duže, on je umro mlad, u 63. godine života, i iza sebe ostavio zaista impozantan ovako životni opus. I fond Borislav Pekić postoji, i tako dalje. Zahvaljujući, kažem, opet najviše njegovoj ženi Ljiljani, koja vrlo pedantno vodi još uvijek računa o svemu tome. Jednog dana, kad prođu ova naša vremena, i za 20, 30 ili 50 godina, u sećanju potomaka neće ostati mnogo iz ovog vremena u kome mi živimo. Pogledajte danas ko piše u Srbiji, šta se peva u Srbiji. Šoder. Šoder list. Nema ničega velikog. Proći će jedan vek i zaborav će pokriti sve ove naše izlišne živote, o sve što smo bez veze kucali ovih posljednjih 20 ili 30 godina. Ništa mi potomstvo ostaviti nećemo u pogledu kulture. Naprotiv, ostavit ćemo jednu kulturu koja je devastirana. Uništili smo kulturu predaka da bismo postavili neku drugu kulturu koju nikad ne možemo postaviti jer nije naša. I ta tuđa kultura koja nas pritiska uvek će biti sva u tumačenjima. Jer ne razumemo je unutrašnje. Vidimo samo pojavnosti te kulture i onda ostajemo. I naša kultura se odvija na nivou pojavnosti, bez dubine, bez... Ona naša koja je nama sama po sebi jasna, nju smo odbacili. Kad prođe, dakle, jedan vek, imat ćemo jednu veliku rupu u kulturi. Možda je dobro, ili možda će dobro biti, što će naša deca, naši potomci, unuci ili praunuci direktno morati da se vrate na Pekića, Selenića, Andrića, Crnjanskog i tako dalje, neće ih ometati prethodni vek. Nas je ovaj vek 20. odvukao daleko od predaka. Zašto? Bio je pun dobri sadržaja. Pun velikih kulturnih doprinosa. I od toga nismo videli naše pretke iz 19. veka. Potpuno nas je poklopio 20. vek. Naša deca će verovatno biti manje opterećena 21. vekom, jer u njemu neće biti ničega. I oni će imati direktnu kopču sa jednim vekom unazad. Imaće direktnu kopču, jer ko će stvarno čita Basaru, Biljanu, Srbljanović? Oni moraju da dobiju izbore da bi ušli u lektiru. Oni nemaju tu moć. To je trećerazredna literatura. I onda će se deca, pravunoci i unoci, će se opet vratiti nekim ozbiljnim vrednostima. Kaže, Bobi i potomci će imati literaturu Farme, žalosno, pa ja se nadam da to nikad neće postati ništa ozbiljno. Dakle, mada ko zna, možda ja pričam bez veze, jer svako vreme postavlja svoje idole. I nije nemoguće, ćemo jednog dana naši unuci čitati sabrane memoare, recimo, Kristijana Golubovića ili Soraje ili ne znam ja čega. Ko zna šta se sve može trpeti? I ko zna šta sve može se desiti? Možda si ti u pravu. Možda si ti u pravu. Lako bi moglo se desiti. Jer glavni problem će biti što akulturalni, dakle, današnji 40-godišnjaci u Srbiji, će praviti decu, a ta deca će biti akulturalna također, samo za još jedan stepen više od roditelja. Unuci će biti akulturalni za još jedan stepen više od roditelja. Opasan je put kojim Srbija ide. Vrlo je opasan put. To je ono
prelazak preko Vezirovog mosta u Albaniji 1915. Kaže Ljilja, ajde Milane, pa zar Srbljanovićka nije pravi pisac? Takvu pisačicu niko nema. Meni nije, znaš. Pričao jednom Dobrica Ćosić, više mu setim u kom delu njegovom sam to pročitao, to nije roman bio, nego neka rasprava, i tu se potpuno slažem sa njim, da je razlika među velike i male literature u zahvatu teme. Velika literatura se bavi sudbinom, a mala literatura se bavi događajima. U tom smislu, ovi nikad neće biti veliki pisci. Oni su odrekli sudbinu uopšte u korist prosvetiteljstva i racionalizma. Sudbina je umrla, ako razumete šta hoću kažem, za modernog, prosvećenog Srbina. Nema više sudbine, nema iznenađenja, nema haosa. Sve je zauzano, sve je izmereno, sve je predviđeno. I u tom smislu, oni ne mogu po definiciji da budu veliki pisci. Jer da nema sudbine, nema ni velike umetnosti. Još Michelangelo se rvao sa đavolima. On je zaista mislio da se rve sa đavolima. On je bio uveren da su đavoli svuda oko njega. To je stvorilo onakvu fantastičnu umetnost. Tamo gde nema sudbine, gde nema iznenađenja, kakva će umetnost biti? Propisana. To je tako. Odrekli smo, dakle, slučajnost, odrekli smo haos. Naš je put trasiran, mi letimo u nebo, mi znamo svoj put. U stvari, sve su to racionalističke i prosvetiteljske gluposti koje satiru srpsku kulturu. I ko zna šta ćemo stvarno koncem 21. veka, srećom ja neću biti tu to da gledam, ko zna šta ćemo ostaviti potomcima. Bila je ove jedna emisija Gnev Srbije, sutra sam sa vama od 15 časova, trebalo bi da gost bude Dragan Radović, ekonomista, da uobičajili smo nekako da se vidimo negde oko prvog, se obično vidimo, jednomesečno i to je to. Tvoje noćne besede su melem na ranu, pozdrav svima, kaže Zdravko. Zdravko, ti si moj drug, hvala ti. Ostavlja vas muzici noće, si dure prize i muzika, tako? Dobro, slušat ćete reprize, slušat ćete muziku. Ja sam s vama sutra u 15 časova. Želim vam prijatno večer.